Daj lopatu, to. Sa ovo što smošte imali. Evo, jel. Gde si? Evo me. Nosta tamo, nosta tamo. Uf, ste digli prašinu. Što malo ne baciš vode da ti se ne diže prašina. Samo malo. Puuu, bre čoveče. Bar dan. Se dobro? Dobro je, dobro je. Kažeš, šta je bro? Ajde, slušaj. Čovjek mora da radi čistimo, gde si cijel dan? Bila sam da nađem Draganinu ćerku iz prvog braka. Znači... Da, čekaj, znači... Da, čekaj, znači... Ovaj, Dragana je ostavila tu ćerku iz prvog braka i... I muža zbog Duleta. Pa praktično da. Vjerovatno je to Dule sve znao, da ona imaš čerku i ovo. Nebitno sad to pusti, ajde sad pusti tamo. Ja sam. Dule, evo ti ova metla, počisti tamo, nemoj samo to da štemuješ sad, molim te tu. Nešto Jelena mi ovde priča to. Ma tamo počisti, molim. Ja sam rekla čerki da ćemo mi da joj platimo kartu da ona dođe. Pa hoće? Hoće. Nemoj zesti. Da. Da upozna polu braću, polu sestri. A da to je lepo. Konačno da i ti nešto pametno uradiš, majko, rođe. A kakve to veze ima s Draganom? Gde je Dragana? Da, bila je kod nje pre 5 godina. Osnovni pomoć. Strašno. A čekaj, a Dule? Majok. Slušim joj. Majok. A nemoj ti meni majok, pa mora da je on znao. Ajde, čekaj, stani malo, bre. Ali malo je ovo, selo je ovo, sve se zna. Znači, on je ćutao. Znači, on je ćutao. I bilo mu lepo. Sa Draganom i napravili 3 djece. A nije se pitao ni jednom što je ostavila ona prvog muža zbog njega. A? Ali nije. Ne moram ja da je dobro to znao. Misliš? Sad ću ga pitan, ja. Nemoj, nemoj. Ajde, nemoj. Nemoj, nemoj. Nemoj, nemoj, nemoj. Nemoj, nemoj, nemoj. Dule! Nemoj, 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 možda. Ništa, samo da... Samo da vas pitam nešto. Što ti je, možda, šta ima vez? Pa nije glupo, bre, šta glupo? To nije tema, uopšte, nije tema, uopšte. Dobro, možda je glupo. Dule, imam jedno pitanje za vas. U čemu je tvoj problem, bre? Gledam nešto sam ovde ostavila sam... Jao, znam! Mene sad zanima jedna stvar, a ti budi iskren prema meni. Nema, iskren sam moj. Mi smo dobili informaciju da je ona ostavila prvog muža zbog tebe. Je li to istina ili nije? Kako ja mogu da znam zbog čega je ona ostavila muža? A kad si je uzor za ženu i kad si je poveo sa tobom, jesi je pitao da li si ti, Dragana, razvedena, da li si slobodna ili nisi? Šta ti ona rekla? Nisam je pitao, zato što ona par dana tamo bila, bez deteta, bez muža. Gde si ti bio spreman da ti ona kući dovede to dete i da kaže ovo je naše dete i imaš da ga gledaš kao da je tvoje? Jesi bio spreman na to? Jesam. Jel bi ga prihvatio? Da. Velika je stvar, ako si ti hteo to dete da prihvatiš da bude kao tvoje, to onda... Jesam, ali... Znači ti nemaš problem da se recimo Dušica i tvoja deca upoznaju? Što bi imao problem? Ja bi to voleo. Reci mi, molim te, jednu stvar. Ti voliš nju i dalje malo sama? Pa malo je voliš. A dobro. Pa šta je to ružno? A to je lepo, nema veze. Šta? Važno da si iskren, to je najbitnije. Pa iskreno, to nije zabranjeno voleti. Tačno. Ništa. Cepaj tamo, završaj. Viš kako je lepo kad je čovjek iskren. On ipak malo voli Draganu. Šta ti gviriš tamo? Dođi vamo, ajde, šta ti je? Voli Draganu. Veštica. E ti sad veštica, pa čovjek voli je. Jo, muškarci, uši ne možda. Šta ne razumeš, šta te mi nije ti jasno? Pa šta ti imamo pre kad ti mene voli? Volim te, bre. Kao osobu. Pa kao osobu.
Ja ne razumem. On čovjek voli. Ne razumem, bre, vas muško. Pa vidjet ćeš kad se budeš udala.